Jednom je jedan dečak zevnuo, Dejan Aleksić. Vama su, svakako, baš kao i meni, više puta rekli da stavite ruku na usta kad zevate. Ima mnogo razloga zbog kojih je to dobro činiti. Recimo, da vam ne bi uletela muva u usta. Iskusni zevači kažu da to može da bude veliki problem. Jednom je jedan dečak tako zevnuo i progutao muvu. Muvi se svidelo unutra i više nije htela da izađe. Samo bi ponekad provirila kroz uvo da vidi koje je godišnje doba. Pošto je tih dana uglavnom bila jesen, muva je odlučila da ne izlazi do proleća. A i zašto bi kad je unutra bilo toplo i udobno? Živjela je u dečakovoj glavi i gledala njegove snove kao u bioskopu. Jedino bi se malo štrecnulo kad bi čula dečakove roditelje kako ga zbog raznih nestašluka kore rečima. Izbacit ćemo mi tebi te mušice iz glave. Naravno, to se nije odnosilo na nju. Dečakovi roditelji nisu imali pojma o tome da je njihov sin jednom zevnuo bez ruke na ustima i da mu je uletela muva. Divota jedna. Muva je tako danima zujala u dečakovoj glavi, a to nije nimalo prijatno. Naročito ako nekad poželite da vam dođu tihe misli. A tihe misli ne mogu da budu tihe ako vam u glavi zuji muva. Odomaćila se muva i muvali se muva po dečakovoj glavi. A prostora koliko voliš. Ne bismo želeli da kažemo da je dečak bio praznoglavac, ali se mora priznati da baš i nije voleo knjigu. A pošto nije sticao znanje, u njegovoj glavi bilo je dovoljno slobodnog mesta da se jedna muva osjeća veoma komotno. Tome se moralo stati na put. Dečak je odlučio da muvi svojski zagorča život. Najprije je pokušao s redovnim pisanjem domaćih zadataka. Čim su glagoli, jednačine i istorijske ličnosti ušle u glavu, muva se već ozbiljno zabrinula. Jedne noći jedva se iskobeljila iz gustih brkova Marka Kraljevića, a život joj se promenio iz korena kada se spotakla na koren broja 49. Bilo je tu i raznih pluseva i znakova jednakosti koji su leteli na sve strane, a od silnih aoriste i futura muva nije mogla da shvati gde je juče, a gde sutra. Iz dana u dan dečak je čitao sve više knjiga, čak i one koje nisu bile za lektiru. Tumarali su mu po glavi gusari i vitezovi, asteci, gladijatori, rimljani i egipćani, a njegovu maštu zapljuskivahu daleka tajnovita mora i predeli. Stranice su se nizale, a dečak je postao toliki zaljubljenik u knjige da su se njegovi roditelji prilično zabrinuli. Izađi, sine, da se malo poigraš, možeš i vazu da razbiješ, ako želiš, nagovarala ga je mama. Ali bez uspeha, on je i dalje samo čitao i čitao. Junačino tatina, začu se opet. Vidi kako je tata lepo okreči ovaj zid. Možeš slobodno da ga ižvrljaš. Dečak ga samo pogleda i reče. Nemam vremena, čitam. Tako je to teklo danima. A muva? Muvin život nije izgledao nimalo ružičasto. Dečakova glava toliko se je napunila znanjem da je nesrećna muva jedva mogla da zuji, a kamoli da raširi krila. Naposletku je izletela van u nadi da će naći drugog praznoglavca koji ne stavlja ruku na usta dok zeva. Čujem da sada živi u glavi jednog političara. Hvali se svojim prostranim stanom i nema nameru da se seli. U svakom slučaju, postoji više načina da se
muve oteraju knjigom. Ako je muva u sobi, možete da mahnete knjigom i ona će pobeći. Ali ako je muva u glavi, onda mahanje knjigom nikako ne pomaže. Pomaže samo čitanje knjige.